Ova teorija, metabolička teorija karcinoma je mnogo jednostavna. Zašto? Zato što ćelije karcinoma troše isključivo šećer. Oni ne mogu se hraniti ničim drugim. Isključivo šećerom. I to troše ogromne količine šećera. Ogromne količine šećera, a vrlo su neefikasne u tome. Znači, jako malo produkuje energije. Naprimjer, da vas sad ne zamaram, vi niste iz oblasti, ali običan metabolizam, ne znam, 1 gram otprilike glukoze daje oko 24 ta molekula ATP-a, a ovaj mehanizam kod malignih ćelija daje samo 2. I to ima dve ozbiljne reperkusije. Prva je šećer kod malignih bolesti niks, ni u kakvom obliku. Zato keto dijete, ta Budvigova dijeta, masnoće. Zašto? Tumorske ćelije ne mogu da koriste šećer, ovaj masti. One nemaju metabolički način da počnu da metabolišu. I onda naravno, mislim, one gladuju. Neće da umru, ali će da gladuju. Kad gladuju, mnogo će se sporije razmnožavati, jel tako? Znači, to je prvi princip, najosnovniji princip. Ja stalno slušam, meni dolaze nesrećni pacijenti i kažu, pitali smo našeg onkologa, on kaže, dijeta, ishrana, nema nikakve veze. Kako bre, nema veze? Pa to najvažnije. Pa zato jeste karcinom u porastu, između ostaloga, zbog ove dijete, ishrane, bogate šećerima i tako dalje. Znači, maligni bolesnici ne smeju šećer ni u kom obliku. Ni sokove, fruktozu, ništa. Može ceđene sokove prirodne, bez šećera, mislim, bilo šta drugo. Znači, to je prva stvar. Druga stvar je još jednostavnija, još gluplja, još starija. Isto nigde nećete to pročitati. To je razlog zašto sam pisao ovu knjigu. Mislim, ja sam to počeo onako, mislim, kako bih rekao, zbog sebe. Mislim, meni je uvek bilo ta priča, ako se ja slučajno razbolim, šta da radim. Mislim, otprilike sam znao da se ne bi lečio kako se sad to leči, ali kako? Mislim, znate, kada neko kaže ja ću da odbijem terapiju, onda će da umreš, mislim, nešto moraš da radiš, ali tako sa samim sobom. 1980. godine, znači, ova teorija metabolička, neću više da se dalje tu zadržam, znači, osnova cele priče jeste šećer. I vi imate 3 ili 4 preparata, nijedan se ne koristi, ja mislim, neće se ni koristiti dok je ovakva medicina, znači, koji su vrlo efikasni. I izuzetno efikasni u lečenju karcinoma. Recimo, taj neki vrlo jednostavan molekul, to je neki derivat epirogrožene kiseline, je kod eksperimentalne životinje 95% karcinoma lečio bez ikakvih problema. Potpuno netoksičan, košto bi jednog $4 bi košto se proizvede. Do dana današnjeg se vode patentni spojevi između tog univerziteta gde je radila ta Korejka, ta ko, koja je to otkrila i ovoga, pa nikako ne može da se pusti. Naravno da neće se pusti kad košta $0.5. Pa to, mislim, to smo sad bar naučili, jel tako, ovaj vermektin i ova čuda, mislim da se to ne koristi. Samo se koristi ovo $900 pa naviše. Ne koriste se jeftini lekovi. Druga konsekvenca te metaboličke teorije karcinoma je još zanimljivija. Pošto troši mnogo šećera karcinom, on stvara mnogo kiseline. Ali tako? Mnogo kiseline znači da ima jona vodonika u obilju. I maligne ćelije moraju da izbace taj jon vodonika iz sebe, inače bi ih ubio. Zato što bi se onda spustila ta pH, spustila bi se kiselost i onda bi maligne ćelije izumrle. I onda oni imaju mehanizme kojima to rade. A onda se postavlja pitanje, kad bi rekao jedan meni, Bože, doktore, šta lupetate s tim sodom bikarbonom, mislim, ta budalaština, soda bikarbona, kako bre može soda bikarbona pomogli karcinoma? 2016. godine su Englezi otkrili da tumorske ćelije, naravno, što je vrlo logično, preferencijalno uzimaju sodu bikarbonu koju mi ove unosimo. Zašto? Zato što su kisele. Treba im soda bikarbona. Pa je čak razvijena jedna tehnika dijagnostike tumora, jer ona je toliko mnogo unose od tog bikarbonata da može da kad se obeleže bikarbona da tačno lokalizuješ tumor. I onda je lansiran taj japanski protokol koji niko ne koristi u Srbiji. Ja to dajem pacijentima, koliko koriste ne znam, koji je vrlo jednostavan, sastoji se u takozvanoj dijeti na voću i povrću, a to je takozvana Gersonova dijeta. Gerson je iz iste te ekipe i dao je tu dijetu 43. godine, vrlo uspešno lečio teške karcinome s njom. To je ona čuvena dijeta u Srbiji, znaju kao Brojsovu dijetu. To vam je ono samo sokovi od voća i povrća, odnosno povrća najvećim delom. Znači, ceđene voće i povrće, po mogućstvu da bude fermentirano malo. Znači, malo ono kao kiseli kupus. Mislim, kiseli kupus je onako srpska varijanta Brojsove dijete. Mislim, ali ne na podvarku sa kilo čvaraka i prasetinom, nego onako klot, što bi rekli, onako kao salata, ali tako. Prema tome, evo vidite kako je jednostavno, znači jednostavno i logično, kako proističe jedno iz drugoga. Znači, malo šećera, suzbijanje kiseline, soda bikarbona ujutru. Japanci su pronašli da 5 grama soda bikarbona, ja sam već pričao 2 supene kašike, oni kažu čak i 5 grama, to je ova kašica za šećer.
kaže, može da ima isti efekt, ili tako. Prema tome, prosto ko pasulj, jel da? Jel deluje ovako prosto? Pa što se ništa od toga ne koristi?